Dragi moji, dobar dan i dobrodošli na moj kanal Milica Mihajlović na YouTube-u i na Facebooku. Danas pravimo tortu koja se ne peče, Milka tortu, na jednostavniji i lakši način, a verujte, jako je ukusna i vidite i sami da je veoma, veoma kremasta. Priprema se brzo, u roku od pola sata, tako da krećemo odmah sa pripremom, ništa ne čekamo. Ovdje imam ukupno 1,5 litar mlijeka. Litar mlijeka sam stavila da se dobro zagreje, a drugu polovinu mlijeka ću pomešati sa 5 kesica pudinga od vanile. Potrebno je dobro promešati ovaj puding kako ne bi ostale grumuljice, jer ukoliko se ne promeša dobro i to sjedinite sa ovim vrelim mlekom i nastavite da kuvate, dobit ćete puding pun grumuljica. Tako da, znači, dobro, dobro promješajte i onda u mleko koje je dobro zagrijano ćemo sipati ovaj puding sa mlekom i kuvati uz konstantno mešanje. Puding se kuva dok ne provri, znači to je nekih, u zavisnosti od količine mlijeka, na umjerenoj vatri kuvajte nekih recimo 5 minuta. I evo, puding je gotov. I sada ću ga razdeliti u dve posude. U jednu ću staviti malo više nego u drugu. E sad, što se tiče originalnog recepta, u njega idu bela i crna čokolada, međutim, kao i sve, ja volim po svom da pravim, tako da u ovaj beli deo dodajem kokos, jer se po mom mišljenju kokos fil mnogo dobro slaže sa čokoladnim filom u koji se ubaci 300 g Milka čokolade. Probajte na ovaj moj način, mislim da će se i vama jako dopasti. Znači, u vreo puding sam dodala kokos, još uvijek nisam dodala šećer, njega ću sada dodati po ukusu. U drugu polovinu, odnosno u drugoj polovini zapravo imam malo više pudinga nego u ovoj u kojoj sam stavila kokos, tu dodajem 3 Milka čokolade, 3 mlečne. Vi ako želite možete da stavite i neke druge, na primjer sa lešnikom ili koju god želite. Biće sigurno jako ukusno. Ja ovako pravim. Čokolada odmah kreće da se topi i mi ćemo sve dobro promešati da nam bude homogen fil. Stavim 300 g čokolade, ali može neka kockica i da završi ustima, ne mora baš sve u torti. I kada promešam sve ovo i kada se otopi čokolada, dodajem šećer po ukusu. U jedan i u drugi fil. Sve dok ne bude ista boja fila, nastavljamo sa mešanjem. Sada ću dodati malo šećera u oba fila, po 2-3 kašike,
a vi ukoliko vam nije dovoljno slatko, slobodno dodajte još. Pošto je puding i dalje jako topao, on će otopiti ovaj kristal šećer. Ali ako baš ne želite ni malo da se oseti šećer onako pod zubom dok se jede, vi možete da koristite uvek šećer u prahu. Ovdje sam omutila 200 grama šlag krema sa 200 ml hladne vode i dve pune kašike sam dodala u ovaj fil od kokosa. On će sada postati malo rastresitiji, kremastiji. A preostali šlag ću iskoristiti tako što ću staviti prilikom filovanja torte između ova dva fila. Ovdje imam dva pakovanja piškota koje ću umakati u mleko i ređati u kalup. Uvijek je sa ovakvim kalupom lakše praviti tortu, ali ako ga nemate, slobodno možete i bez kalupa. Samo će vam možda biti malo teže da oblikujete tortu, da vam bude jednaka sa svih strana. Ako postoji mogućnost, nabavite ovakav kalup. Čula sam da ima nekih profila na Facebooku koji prodaju ovakve kalupe, pa možete da potražite. Često me pitate gdje sam ja kupila ovakav kalup. Ja sam to već više puta pomenula. Dobila sam ga na poklon od svog kuma koji inače to ne prodaje, bavi se nekim drugim stvarima, ali je meni napravio ovakav kalup, tako da ja zaista ne znam gdje biste vi mogli da kupite, osim da eto, pokušate da pronađete na Facebooku ili na Googleu. I dalje nastavljam sa umakanjem ovih piškota u mleko. E da, umjesto piškota možete da koristite, na primjer, onu gotovu koricu kupovnu za tortu ili možete da koristite neki drugi keks. Eto, jedno i po pakovanju piškota mi je otišlo. I sada krećem sa filovanjem. Uvek prvo stavljam ovaj fil od kokosa, zato što je on malo tvrđi i on će nositi celu tortu. Koliko god možete ravnomjerno nanesite ovaj fil, onda uzmite kesu za zamrzivač, stavite preko i zagladite dobro fil i na taj način će vam biti jednako raspoređen na svim stranama. Uskoro ćete vidjeti kako ja to radim. I sada ću staviti kesu za zamrzivač od ozgo i potapkati ovako dobro rukom. I na taj način ćete biti sigurni da je fil jednako nanesen svuda. Sada stavljam, kao što sam rekla, između filova umućen šlag.
Možete da koristite i slatku pavlaku umjesto šlaga ako vam šlag izbjegavate. Razmazujem šlag koliko god mogu jednako. I sada ću ponovo staviti ovu kesu za zamrzivač, naravno novu, i potapkati rukom, zagladiti dobro i tako ću biti sigurna da mi je sve jednako lepo naneseno. Kada smo završili sa šlagom, onda stavljamo i ovaj crni fil. Htjela sam da vam kažem da se i meni vrlo često zbog toga što žurim dešava da mi nekada se zgrudva puding. I šta ja radim u takvim situacijama? Zašto se to dešava? Kao što sam rekla na početku videa, potrebno je dobro promiješati puding sa onim mlekom prije nego što ga dodate u zagrejano mleko. Ako to ne uradite dobro, ostaće vam grumuljice u pudingu. Isto je i kada pravite fil od brašna, jaja i mlijeka. Kako ne biste bacili taj fil i mislili da vam je fil propao, možete slobodno da ga ubacite u blender. Za 2-3 sekunde, 10 sekundi imat ćete savršen fil, tako da nemojte da se sekirate ako vam se to nekada desi. Evo, torta je gotova. Preko ovog tamnog dela sam stavila šlag krem, bilo mi je potrebno 200 grama, umućenog sa 200 ml hladne vode. Torta je bila par sati u frižideru, vidite kako je kremasta, ukusna i što je najvažnije, jednostavno i lako se priprema. Da li se i vama dopada, voljela bih da čujem vaše mišljenje. Napišite mi u komentaru da li vi pravite na ovakav način Milka tortu. Ako ne, napišite mi kako je vi pravite. I da li ste probali ovu varijantu sa kokosom. Znate šta treba da radite. Ako vam se dopada video, lajkujte, šerujte, ostavite vaš komentar. Puno vas pozdravlja vaša Milica Mihajlović. Prijetno!